Ja sam mislila da ćemo u bioskop. Jes, pa da baci 1000 dinara na karte, kokice, kurce, palce. Šta ti fali ovde, Verice? Bioskop, izložba, sve ti je to kultura, Verice, isti kurac. Jebote, nisi morala baš ko prostitutka da se obučeš. Pa mislila sam da ćemo u bioskop. A šta tamo možeš kao prostitutka? Dođi vam. Šta je? Stani ovde, bre. Šta je? Šta ti je, jebot? Šalim se, amici moja. I ti ste meni najjače ribice tamo. Budala jedna. Jesam okej? Jesi. A? Dobro, idemo. Idemo. Dovoljno je reći Dojčin Tutinac. Dojčine, recite nam zašto virtuelno? Zašto onomatopija? Ajmo u bioskop, please. Ajde bre, ovde će biti klopodo. Sve za dž, sam mi rekao. Kaže, cijelo jutro utovaraju. Šta mi re? Stvarno? Ajde, Samire, brate, ajde, sve će pojesti. Brate, ali si se, montirao si se i evo si u kevu, brate. Evo ga oni iz Skupštine. Gdje si, legendo? Majstore, najjači si, brate. Boli ga ovo. Došao i onda se nakaka. Samire, brate, na što ličiš, ja ne mogu da te prepoznam. Jeli, brate, jesi Kenja jutro? Jesi Kenja? Pa čuješ li me, ja? Ljudi jedu. Prosto moraju da jedu. Ja se izvinjam, je neki problem da prdnem. Prosto došlo mi je da prdnem, pa. Da. To je prosto jedan digestivni sfumato, pulsirajući kontura. Estetički eskapizam kao posljedica mondijalnog konzumerizma. Prosto jedan ekspandirani, monetarni, zašto ne reći, montirani proces. Alo, zemljače, si počeo nadpijat. Koji dovodi do... Što me vuče, pa ne kupi sebi torbu neku, do ove kulture. digitalne i Nije za klošare, digestivne koncesije na onostrano. Mislite na sintetizovanu proizvoljnost trenda kao brenda? Ne, naprotiv. Brend kao trenda.